pripadamo i dragi radnici svetlosti. I danas odgovaram znači, na vaše pitanja, kratko i jasno. Jedna čitateljka me je pitala u mailu, kaže, Vina, zanima me da li si probala tehniku tapkanja IFT i šta misliš o tome uopšte? Veliki pozdrav za tebe i tvoju porodicu predivnosti. Hvala ti. Evo ovako, to su me već pitali dosta puta i kontentno kažem nešto o tome. Prije svega, znači ja sam to rekla već 100 puta i ranije jel, u svojim videima, da ja stvarno poštujem svakog čoveka koji radi na sebi i koji je provalio neku svoju tajnu formulu, jel, kako dolazi do tog svog nekog poravnanja vibracije i ono, do svog nekog, da podigne sebi vibraciju, da se osjeća bolje, da dolazi do tog nekog poravnanja, do izvora, do svoje energije, do kako god hoćeš, znači, nazovi to kako god hoćeš. Istina. I zaista poštujem. Da li je to Isus Hrist, religija, crkva, majanski kalendari, čakre, nemam pojma, kundalini, joge, šta sve ne postoji, znači šta god, ovaj autor, onaj autor, ovaj učitelj, onaj učitelj, znači meni je to sve superiška i ja sve to poštujem. Znači nikad ne bi o tome govorila loše zato što je to nešto zaista vrlo intimno u čovjeku i svi smo različiti i onda za svakog nemam pojma, drugačije nešto funkcioniš, ali tako ono što meni prije možda vama neće ili meni neće možda vama prije ili bla bla bla, znači sve jedno. Što se konkretno tiče ove tehnike, znači, da budem iskrena, meni je to jako smiješno. Ne mislim da ne funkcioniše daleko od toga, ali lično meni je to onako dosta funny i nije nešto što je moj neki način, jel tako, kako bih ja došla do sebe. Znači, da se ono umirim u trenutku ili šta već, nije bitno. Tako da, moram da skrenem pažnju na nešto što mi je vrlo onako smiješno, a to je ta tendencija da mi ljudi tako volimo uvijek da tražimo neke u spoljašnjim nekim faktorima, u spoljašnjim nekim čarolijama, magijama, misterijama, nešto spolje, neki eliksir koji je samo, nemam pojma, cvet, neki koji raste samo na Himalajima ili samo ne znam gde, ono, na Sibiru i sad ako dotakneš taj cvet ti ćeš se oplotiti u mudrost i šta ja znam. Znači, tako neke stvari mene, to je malo onako smiješno i mi ljudi imamo tendenciju da stalno izmišljamo tako neke nove stvari koje su kao ono, van nas, polja, naš, ono kao, imamo tendenciju da se okrećemo na spoljašnje okolnosti. Izvinjam se. I da onda u tome tražimo da su tu odgovori, da je tu ono razlog zašto mi ne napredujemo ili zašto ono. I mene ova EFT tehnika podsjeća jako na to. Tako da u suštini ono što hoću da kažem, mislim da ja sam više za tu neku varijantu, jel tako, za tu neku opciju da se uvek svi odgovori traže u nama, znači u sebi da ih tražimo. Da se tu krije sve ono što nama treba i sve ono što nam je potrebno i sve ono što želimo da saznamo i kakvi želimo da budemo. Da uvek treba da zavirimo u sebe. Ok, su sve tehnike i sve je to super i kao što sam rekla na početku, znači svaka tehnika je ok, za nekog je ovo, za nekog je ono, poštovanje, respekt prema svemu tome. Ali nije u tome poenta. Po mom mišljenju, znači to je moje mišljenje, to je samo moje mišljenje. Po meni poenta jeste u nama, jeste u tome da se pokrenemo i da uradimo nešto konkretno. Ne može se ništa promijeniti u našem životu ako ćemo samo tako da tapkamo ili da pričamo afirmacije ili šta god, a da ono drugi deo dana bude sasvim neka druga priča. Znači, od toga nema ništa. Ne može ti nikakav eliksir koji popiješ pomoći ne znam kako i od tebe napraviti ne znam kakvog mudraca ako ti sam nisi spreman da potegneš za svoju promjenu. To je ono, to je moje mišljenje. Eto. Mi ljudi uvijek tako imamo tu neku nastojimo da, jel, tražimo što lakši put i da uvijek je nešto s polja i da uvijek neko drugi i da ne znamo i da ne znamo ono. Stvarno, ono, mislim da je u nama odgovor na sve. Odgledala sam par videa o tom tapkanju na YouTube-u još ono kad je
prvi put to došlo i šta znam. I prosto meni je to bilo nekako onako iskreno smešno. Znači, nije nešto što mene pomera, što mene ono uzbudi ili nemam pojma me ovaj, navedena da sad preko tog načina mogu ne znam kako nešto ovaj, sebi pomoći. Znači, nije lično neka moja stvar, to je ono što meni smešno i što mene nervira u svemu tome jeste taj hype ljudi da odmah kao nema pojma, FT, ludilo, to je ono, konekcija, ovo ono, nema pojma šta. Ma nije ljudi moji, znači nije uopšte tome stvar. Stvar je uvek u našoj volji, da nama bude bolje, da mi odlučimo da volimo sebe, da konkretno radimo nešto kreativno. Ne možemo se samo izležavati na kretu, tapkati ili afirmisati ili bilo šta drugo raditi ako konkretno nešto, stvarno neke promjene ne pravimo, konkretne, opipljive, da se trudimo da budemo drugačiji, da se trudimo da promenimo tok naših misli, da ne bude više negativan, da bude pozitivan, da očekujemo pozitivno, da volimo sebe, da volimo život, da verujemo životu, da verujemo da je pozitivan ishod za nas standardan i normalan i da ono je to nešto što nam pripada, da je to naše pravo, znači da radimo na tome, da počistimo sve one negativnosti što imamo prema mami, tati, mužu, ženi, bratu, sestri, da oprostimo, da stvarno oprostimo. Džabe ti da tapkaš i džabe ti da šta god radiš ako nisi recimo oprostio sebi nešto što, ako nisi sebi oprostio ono ko si do sada postao, ako nisi sebi oprostio gde se trenutno nalaziš i šta te okružuje. Ako to nisi sebi oprostio, pa možeš tapkati do mjeseca, znači jednostavno ne vrediti. Znači te osnovne neke stvari su ono nešto što je, kako da kažem, ja sam shvatila, znači da ta EFT tehnika, ona nam u stvari pomaže, jel tako, da prosto budemo svesni šta je problem, znači da se uhvatimo lice u lice, znači sa problemom i da onda prevaziđemo taj problem, jel tako? To je ono što je u stvari poenta svega, jel tako? Ali sad, onda tu, kada dođemo do te stanice, do te tačke, onda stvarno tu treba da se uradi jedan pravi rad i da se stvarno suočimo sa tim problemom i da ga prevaziđemo. A ako stalno, ne znam, tapkamo ili afirmišemo nečemu ili meditiramo, šta znam, a preskačemo taj glavni, jel, task koji imamo pred sobom, taj zadatak i izazov, možemo tako raditi još 100 godina. Znači, postoje neke stvari i zato kažem uvek, sve te tehnike i sve te mentalne vežbe i sve ono chanting i mantre i šta god. Sve je to nešto što je samo alat koji nam pomaže da se opustimo i da poravnamo svoju vibraciju, da se osjećamo bolje. To je onaj prvi korak. Ali onaj rad koji ostaje dalje, nakon toga, niko drugi neće uraditi umjesto nas. Nijedna magična afirmacija, nijedno tapkanje, nijedna meditacija, nijedan svet Isus Hrist neće sići s neba i dodirnuti nas onako i ovaplotiti nam pamet i mudrost. Znači, niko neće, ne možeš ti, recimo da imaš, ako imaš u svojoj porodici ili nekome u životu ili sebi, da trebaš nešto da oprostiš. To je, mislim, pazite, oprost, znači oproštaj, to su početni koraci. To je, ti ne možeš da živiš ovaj život srećno ako nisi svima oprostio, uključujući i sebe. Uključujući i sebe, znači. I ako ti to jednostavno ne uradiš i ne zasučiš rukav, jer to je, ljudi moji, to je, ja znam, znači, meni je trebalo godinu, dve da se raskrstim sa tim opraštanjem. To uopšte nije ono šala. To jeste da zvuči jednostavno kada kažeš, ej, oprosti, ha, opraštam, e, okej, ajde, super, je, da. Ali to nije samo to, to je gnev, to je bes, to su emocije koje su se godinama gomilale. I to ne možete tako sad, e, super, ja tapkam nedelju dana i puf, oprostila sam i nema ništa. Ma kakvi. Tapkanje ti samo skrene pažnju da te probudi u neki svesni moment. Znači, i afirmacije, znači, šta god, znači, o čemu god da pričamo, koja god mentalna vežba, to je nešto što je početni korak i što nas probudi da smo ono kao, ej, tu sam prisutna sada i ono, biram da mislim pozitivno, biram da ono, znači, prosto nas trgne i krene da nam menja onu našu negativnu ploču koju smo, jel, ono, svirali godinama i godinama i godinama i prosto nas
polako počinje da nas navikava da razmišljamo na jedan pozitivan način. To je prvi korak, ali to je samo prvi korak. Znači, sav onaj, svo ono mentalno spremanje, što kaže Luis, koje je u nama, koje treba da se posprema, znači, to sve ostaje na nama. I to ne može niko i ništa umesto nas. Znači, to mi moramo sami, čime? Svojom voljom. Ničim drugim, znači ničim drugim. Samo zato što, eto, želimo da nam bude bolje i želimo da se osjećamo dobro i želimo da, ono, prosperiramo u životu i želimo da nemamo kancer zbog tog gneva i ozlojeđenosti i tako dalje i tako dalje. Znači, svi imamo različite razloge i različite mentalna spremanja koja nas čekaju da pospremimo, ili tako? I to je nešto što, ponavljam, niko ne može osim nas. Niti je lako, niti je kratko, ali nije nemoguće. Znači, zasučite rukave i prosto, mislim, ja bez afirmacija ne bi bila ovdje gde sam sad trenutno, na ovoj jednoj srećnoj tački u svom životu koju blagosiljam i koja mi je dragocena. Naravno, pa to je nešto što je, ne možete početi nikakve promjene bez tih afirmacija, znači bez tog prvog koraka, bez tog početka menjanja načina razmišljanja sa negativnog na pozitivno. Eto, to je ono što bih rekla u vezi toga. Znači, sve, ja kad vidim nekog čovjeka, mislim, ja lično, recimo, ja crkvu uopšte ne gotivim, meni cijela ta priča mi je, ono, me podsjeća na neke najgroznije stvari, šta znam, znači, bez nekakvog vređanja sada i nešto, znači zaista, nego baš ta kao crkva, kao institucija, ono, jel, klasika. Ali kad ja vidim nekoga ko stvarno u toj religiji pronalazi sebe i bude najbolja svoja verzija i ono, totalno, nemam pojma, čita očenaš ili neku molitvu i ono kao odmah mu je bolje ili ne znam, prosto prevaziđe, bla, bla, pa ko sam ja da to na bilo koji način umanjujem ili bilo šta, znači, ma kakvi, niti to ima veze sa crkvom kao institucijom. Znači, nema nikakve veze. To je prosto nekom čovjeku prije i amin, znači, jednostavno, amin. To je to. Znači, svako ima nešto svoje, svaka krpa nađe za krpu. Meni lično, kao što sam uvijek i govorila, eto, počela sam sa afirmacijama pred ogledalom, počela sam sa meditacijom. Ono što je meni, ono, znači, vrhova neprevaziđena tehnika jesu, znači, Abraham Hicks, vođene meditacije i vizualizacija. To je nešto što je meni vrh i što je meni najviše pomoglo, znači, kada sam to puštala sebi i u toku dana, znači, ono kao, jel, i ovej, šta je ovo 0-0? Oh my god. I kada sam puštala to sebi noću, znači ono da slušam, jel, da mi podsvest moja upija to sve, to je nešto što mi je donelo najveće manifestacije, najbolje raspoloženje, najbolju vibraciju meni, znači ja, vina, meni je to najviše prijela. E sad, ako nekome prija tapkanje ili ovo ili ono, to je isto super, ne smatram da je nešto bolje od ovog drugog. Znači, to nikako. I eto, to je to. Sve ono od čega vam bude bolje je odlična mentalna tehnika za vas. Ako je vama super bolje od toga da crtate, da trčite, da, nemam pojma, gledate filmove, da igrate video igrice, da spavate u toku dana, 2 sata, to je najbolja mentalna. Malo pre mi je skroz pukla ova, ne pukla baterija, nego mi je kartica istekla, tako da nemam pojma što gdje sam stala i šta sam rekla. Ali uglavnom, znači, poenta je da je super, znači, svaka ta tehnika, dok god nas ona podiže našu vibraciju i pomaže nam da ono kao dođemo do tog nekog poravnanja sa našim najvećim dobrom, sa našom apsolutnom koristi, izvorom, šta god, znači da se osjećamo bolje od toga. Šta god da je to za svakog čovjeka super, go, go, znači to radi i uživaj i to je to. Eto, zamolit ću sve vas, znači, da se subscribe-ujete na ovaj moj novi kanal, ako želite da i dalje pravim ove videe odgovore na pitanja, potpuno vas uslovljavam. Lajkujte ovaj video ako vam se dopada, dođite na sajt, na forum, na Google+, na Twitter, na Face, na moj glavni kanal i ljubim vas puno, vidimo se. Ćao!